na braću i sestre, verni prijatelji, prijateljice i svi dragi slušalci Svete Božje reči, predamnom je i želim sa Božjom pomoći da pročitam druga saborna poslanica Svetog apostola Petra, prvu glavu. Druga poslanica Petrova, prvu glavu. Presveti, premilosrdni, Gospode Bože naš i Oče naš, Tvorče neba i zemlje, Tvorče svemira pred kim on drhti od sile i snage Tvoje svete i Božje reči. Evo nas pred svetim Božim i očinskim licem, svesni da stojimo pred onim koji je stvorio. Mi znamo i priznajemo da mi nismo vredni i dostojni ljubavi, milosti, dobrote i dijela koja si nam dao, Gospode Bože naš, da se tvoja deca nazovemo i budemo. I veliki mladi apostol Jovan je kazao: vidite kako nam je ljubav Otac dao, da se Božja deca nazovemo i budemo. A još se ne pokaza šta ćemo biti. A kad se ti pokažeš spasitelju i izbavitelju naših duša, tako je rekao Duhom Božjim nadareni Jovan, bit ćemo kao i on, jer ćemo ga videti licem k licu. Drhti srce i unutrašnjost naša takvim obećanjem da ćemo biti kao ti i da ćemo te videti licem k licu. Kao što poimo u divnoj sionskoj harfi, koji smo u zavetu s tim nadom u Boga, njega ćemo videti mi i jedan drugoga. Ali ne u ovom telu, nego u drugom duhovnom biću. Pa ti, Gospode, pomozi nam da budemo verni i smerni. A kad pobledi oko naše, ti obasjaj duha našega, da radosni možemo poći u postojbinu Oca svoga. A kao što je veliki apostol kazao, da je pravo i nužno i osjeća da dokle god je u ovom telu, u ovoj sjenici zemaljskoj, kako si nas ti divno stvorio, kao što je napisano u psalmu: hvalim te Bože što sam divno sazdan. Zametak moj videše oči tvoje, Gospode Bože naš i Oče naš. I ko će shvatiti to kako se kosti pojavljuju u utrobi majke i ono sve što si nam dao, Oče naš, i mnogo milostivi Bože naš. Smiluj se, pogledaj na ovaj mali zbor i blagoslovi nas svekolike, od najmlađega i do najstarijega, Gospode Bože naš, i daj nam da možemo shvatiti i razumeti šta je tvoja Božja ljubav nama dala. Da kad si pogledao na ovu nizinu zemlje, Bože naš i Oče naš, da vidiš ima li koji mudar, ima li koji budan, ima li koji do temere sposoban da palog Adama, to znači palog čovečanstvo, koje je palo u kaljugu greha, slasti i strasti ovoga sveta, podigne i iščupa i podigne na visoku goru. To si ti učinio i dao si nam tvoju novu pesmu da te hvalimo i slavimo sveto i veliko ime tvoje. Čuj nas u tvom Božjem i očinskom smilovanju. Daj nam poznanja, daj nam razuma. A mi znamo, Gospode Bože naš, da si ti neiscrpno vrelo milosti i ljubavi, zato nek te hvale srca i duše naše. Pa te molimo za sve kolika, našto za one koji bi srcem i dušom želeli da dođu, ali su vezani za postelje svoje, ili u bolnicama, ili u sanatorijumima, ili u svojim kućama, Gospode Bože naš, pa su samo srcem i dušom i mislima sa nama. Ti tvojim Božim duhom ljubavi, duhom snage i duhom utehe pohodi ih, da nisu sami, Gospode Bože naš i Oče naš. Neka budemo svi združeni kao što si združen s Ocem ti, dok ne budu na toj zemlji, uvudi nerazdruži mi. Naša sloga neka uzme samo tvoga ognja zrak, da smo tvoji učenici, to će svetu biti znak. Smiluj se, Gospode, u ljubavi te molimo i budi s nama i ostani sad i večno. Amin. Da sam rekao već i u ovoj skupštini da jedan naš brat davno u službi kazao: draga moja braćo i sestre, obratio se braći i sestrama i kaže: ja verujem tako da je lakše nekoga naučiti i pomoći da postane veran,
nego da ostane vera. U našim službama treba da se dotaknemo i toga šta treba jedan grešnik da učini da postane veran, a pogotovo da ostane veran. Da postane veran, treba prvo čovjek da veruje da ima Bog. To je napisano u 11. glavi Jevrejima poslanice, gdje piše da ko hoće da dođe k Bogu, prvi korak je da mora da vjeruje da ima Bog i da plaća svima po delima. Da li je to teško? Ne bi trebalo da bude teško, ali ima miliona i miliona koji ne vjeruju da ima Bog. Trude se filozofijom ovoga sveta, trude se naukom lažno nazvanoga razuma. Govorim što piše u Bibliji. Ne da nekoga uvredim, nego piše u Bibliji. A ti, Timotije, pazi. Ono što si naučio od malena Svetoga pisma, u tome se utvrđuj i utvrđuj duše. Jer će velike varalice doći na ovaj svet, varajući i varajući se. A ti nemoj tako. Jer je sve pismo, sveto pismo, od Boga dato za poučenje, za nauku, za popravljanje, za karanje ako treba, da bude savršen čovjek Božiji. To je svrha Božija, za svako dobro djelo pripravljen. Nama nije uvijek milo i ugodno kad je za karanje. Ali Božja reč, ako nas kara, to je kao melem na dušu našu za isceljenje, jer ako treba nešto da se popravi, ako treba nešto da se nauči, ako treba nešto da se uradi, to treba ovdje na zemlji. A ovdje je apostol Petar, nekoliko dana, negdje sam pročitao, to ne piše u Bibliji, ne mogu da kažem, samo 3 dana posle ove poslanice da je živeo. Ali vidi se da je govorio kao onaj koji gleda smrti u oči, kaže, jer znam da je nastalo vreme da odbacim telo svoje, ovaj tabernakl, ovu kuću u kojoj živi čovjek. Ovo što vidimo, to je samo kuća u kojoj živi čovjek. A kad Bog pozove, onda ono što je čovjek, onaj karakter, onaj duh, ono ide njemu, a ovo što je samo kuća bila, predaje se majici zemlji od koje je stvoren. Ovdje je na 5 ili 6, možda i 7 mjesta u ovoj poslanici kazao da sve što nam je potrebno, darovano nam je poznanjem onoga koji se razapeo za nas. Jer znati nešto o Isusu i znati i poznavati Isusa nije ista stvar, braći i sestri. Nije ista stvar, da. Mnogi poznaju Isusu, mnogi pišu neke literature i knjige i tako, ali imati lični kontakt sa svojim gospodom, sa svojim tvorcem, to je ono što reč Božja traži od nas. I on kaže ovako u Božoj svetoj reči. I to govori nama. Pazimo, braćo i sestre, to govori nama vernima. Jer u 3. glavi te druge poslanice on piše ovako. Evo vam, ljubazni, već pišem 2. poslanicu u kojima budim napominjanjem vaš čisti razum. Pazimo, braće i sestre, ne radi se o nečistom razumu, nego čisti razum. Mi vjerni trebamo da imamo čisti razum što se tiče vere, poznanja, ljubavi, mira, jedinstva, jer čist razum je jedan razum, a nečist razum je legion. Legion. To znači, da se ne zavaravamo, da kad je on to pisao u ono vrijeme, kad je on bio stubovi crkve Božije, Jovan, Petar, Pavle i tako dalje, kao što piše u Božje svete reči, i kaže da budi čisti razum. Znači i taj čisti rajski razum može da se uspava, da zadreba. Ili samo da, kako Englezi kaže, da take a nap, prodrema. Ne baš da zaspi, da prodrema. I on ga budi da kaže, opominjite se reči koje ja napred vama govorih, on ga. I ne samo ja, nego sveti proroci, kaže, i zapovesti, znači, nauku i zapovesti apostola gospodnje, kaže, da. I ovo, znajte, da nećete hoditi samo, to je mnogo puta rečeno, samo po ružama, nego i po trnju, jer trnavan je mučan put koji nas vodi savršenstvu. Ali blažen je onaj koji pođe njim, i za spasa borite se. I za spasa se bori. Kaže, mnogi će junaci popadati, ali ko popada, ko život svoj da, kaže, da sjaće se većma nego zvezda na nebu.
Kaže, doće vreme kad ni mesec, ni sunce ne treba da služi. Da. Ali onda kaže, Božja reč i pojanje piše jasno tamo, da ćemo, se, da ćemo mi biti tamo umjesto tih nebeskih zvezda koje postoje. Ako, kako smo veru primili, do kraja se održimo u nadu svetog evanđelja. I kaže ovdje, ovo znajte da će u posljednje dane doći rugači. Pa to nije ništa novo za nas. Mi nikad nismo bili priznati, a jako malo smo bili i poznati, ali da smo bili porugani ili prezreni ili sektaši ili bilo šta da kažemo, to treba da primamo. Kad je Gospod nije se ništa bunio kad su mu kazali ti si Samarjanin i đavo je u tebi. On je samo odgovorio, đavola u meni nema, ali nije se bunio da je Samarjanin. Da. Kaže, i ti će govoriti, kaže, gdje je obećanje dolaska njegova? Jer od kako su kako oci pomreše, sve stoji tako od postanja sveta. Mi vidimo da ne postoji, mi znamo da ne postoji. Mi koji smo malo stariji, možemo da kažemo slobodno, braćo i sestre, pre 50-60 godina sasvim drugačije vreme bilo. Sve se ispunjava ono što piše u Božjoj reči. A da se vratim na ovo što smo sa Božjom pomoći čitali. Prvo je pozdravio koga? One koji su primili sa njima, sa apostolima, jednu časnu veru u pravdi Boga i spasa Isusa Hrista. I nas, braći i sestri. I nas. To bi trebalo da bude tako. Ako treba neka nas kara, jer reč Božja kaže, i za karanje, u dobru svrhu, da bude savršen čovjek Boži, odnosno potpuno dozreo i pripremljen za svako dobro delo. Onima je napisao i kaže prvo i pozdravlja se blagodat i mir da vam se umnoži. Mir Boži. Sjećam se jednog starog brata, ne starešenja, nego star u godinama i star u veri, u našoj skupštini služio, ja prevodio rečenicu po rečenicu na srpsko-hrvatski jezik, da on kaže ovako, braćo i sestre, ja sam se toliko trudio, u svim govorio nekoliko jezika, da pronađem definiciju šta je to mir Božji. I nisam mogao da nađem. Nisam mogao da nađem, da. I onda mi je duh kazao, duh mi kazao, pa što se trudiš oko toga? Kad Božja reč kaže, da, mir Božji koji prevazilazi svaki um čovečiji. Pa kakav onda um ti imaš? Mir Božji koji se može samo u srcu osjetiti, a ne može se definicijom izraziti. Taj mir Božji neka ispuni vaša srca do posljednjeg mesta. Da drugi duh ne dođe. Kaže, duh Božji obitava da drugi duh ne dođe. Nego taj duh neka dobri red i zap spravlja. U svakoj službi bi trebalo da bude to da znamo. Ako mislimo da smo dobri, znajmo da nismo dobri koliko treba da budemo dobri. Znajmo da nismo u skladu potpuno sa onim što bi trebalo da bude. Apostol Pavle je bio ogromna figura Novog Zaveta, da kažemo ovako, da mi rečimo to ne možemo opisati. Što je on napisao poslanice, braćo i sestre, čak je i Petar kazao, takve je poslanice pisao da je neke teško razumeti. Ali samo ne treba izvrtati, jer ako izvrće se na svoju pogibaj, se izvrće. On je kazao, kaže, ja nesrećni čovjek, ko će me izbaviti od tela smrti ove? Pazimo, braćo i sestre. I ja, braćo, umirem svakoga dana. Ali, ovdje, u saglasnosti sa tim što govorimo, apostol Petar govori i piše, kaže, znajte da sve božanstvene sile njegove, koje su nam potrebne životu i pobožnosti. Kad govori pobožnosti, ne govori o ovom životu, nego večnom životu. Znači, sve te božanstvene sile njegove, koje nam trebaju životu i pobožnosti, darovane su nam poznanjem onoga koji nas pozva slavu i slavom i dobrodetelji. Pa opet kaže, ovako, dalje kaže. Kroz koje se nama, kroz koje poznanje, se nama darovaše časna i prevelika obećanja, da njih radi imamo dijel u Božjoj prirodi ako utečete od telesnih želja ovoga sveta. Ljudi ovog sveta hoće da kažu, pa nema Boga, to je sve priroda. Oni ga zovu priroda, mi ga zovemo Bog. Kaže, zakoni prirode vladaju tu. Pa svaki zdrav razum čovjeka, iole obrazovanog, zna da svaki zakon ima zakonodavca.
A jedan je zakonodavac i sudija, a mi ga zovemo Bog, braćo i sestre. Ne da ga zovemo, nego ga osjećamo duboko u srcu svojemu i ljubimo, jer je on nas zaljubio pre toga. E to je da ga poznajemo. Zato i u ovoj službi, i ovih 20 minuta ili koliko će trajati ova služba, da ga sve više i više upoznamo, kao što kaže Božja reč. Da uzmemo dijel u Božjoj prirodi. Pa to je Božja priroda. Da uzmemo dijel poznanjem, da, kaže, ali samo tako da utečemo od telesnih želja ovoga sveta, to je greh i sveta. Jer sve što je na ovom svetu, kaže, želja telesna, želja očiju i ponos života. I to najstrašnije. Jeste. Jeste. Toga treba da se čuvamo. Jer nema ni jednoga greha, a da nije u jednoj od te tri kategorije, braćo i sestre. Taj ponos, što se tiče ponos, kaže posljednja glava u Starom Zavetu, Malahija govori, gledajte dan koji gori kao peć. I svi će ponositi, prvo kaže ponositi, i koji čine bezbožno. Mnogo puta sam razmišljao o tome. Zašto prvo ponositi, koji čine bezbožno, da? On čine bezbožno oni koji ni ne znaju da čine bezbožno. Toliko je greh, u grehu oglezo. Kad psuju, to im je kao dobar dan. Uopšte nisu svesni šta rade. I da ne govorimo za neke druge. Kaže, sramno je i govoriti što oni tajno čine, da. Ali ponos, ja sam, ko sam ja, meni to ne treba, ja znam, ja sam pametan. Moji roditelji nisu, kad smo u tom doblju. Što piše jedan veliki pisac, kaže, kad sam ja bio tinejdžer, to znači od 13 do 19 godina, moj otac bio najnerazumniji čovjek, ja sam sve znao. A posle, onako ironično, kaže, kroz nekoliko godina, kad je on dostigao 20 i nešto, on je onako malo u ironiji kazao, a ja sam se onda čudio koliko se taj moj otac popravio. Pa nije otac, otac je bio isti. On se popravio. Njemu su se donekle oči otvorili da vide šta to znači. Ono što nije poznavao dok je bio u tom razdoblju. Ali ako govorimo o ponosu, piše, mudri Solomon kaže, ponos dolazi pred propast. Uzvišen duh pred pogibao. A pre slave ide smernost. Tvoje smernosti i poniznosti u seli, čitajmo 19. pojanje, sve stihove, e to su hrišćanske vrline. To su hrišćanske vrline. I treba da se čuvamo i da se pazimo, braćo i sestre, i da se čuvamo i od najmanjega greha. U Novom Sadu sam pročitao, ali ništa nisam kazao o tome što sam pročitao, jer je vreme bilo kratko. Posle molitve sam pročitao 19. psalam i samo nekoliko stihova. Kaže ovako, zakon je Gospodnji svršen. Krepi dušu. Daje mudrost neveštome. Naredbe Gospodnje su pravedne, vesele srce. Vesele srce. Reč tvoja, Gospode, kaže David, slađa mi je od meda koji teče i sad. Naredbe su Gospodnje pravedne, vesele srce. Zapovest je Gospodnja svetla, prosvetljuje oči. Strah je Gospodnji čist, ostaje do veka. Sudovi su njegovi istiniti, pravedni su svi koliki. Bolji su od zlata i drago kamenja, slađi od meda koji teče i sata. I onda kaže, slugu tvojega oni su prosvetljili. Slugu tvojega oni su, kojih ima, kojih drži ima veliku platu. I onda kaže jedan stih, vrlo važan, ko će znati sve svoje pogreške? Očisti me i od tajnije. To je njegova molitva bila. Od kakvi tajni? Ne tajni koje on učinio, pa taji od ostalih. Sačuvaj Bože, Bog će iznijeti svaku tajnu. Nego tajni koji su iza njega tajni. I onda na kraju posle kaže ovako. Očisti me od tajni. A od voljnih sačuvaj slugu svojega da ne ovladaju mnome. Tada ću biti svršen i čist od velikoga prestupa. Pa onda kao jedna mala molitva posljednji stih kaže. Da su ti reči usta mojih ugodne i pomisao srca moga pred tobom, Gospode, kreposti moja i izbavitelju moj. Eto, to je škola Novog Zaveta što je Bržika Maran ima običaj mnogo puta da kaže, evo, to ja spominjam u Americi koliko puta, evo nas, braćo i sestre, opet u školi Novoga Zaveta. I kad pročita i Stari Zavet, opet u školi Novoga Zaveta. Naćemo i u Starom Zavetu, u 53. glavi knjiga proroka Isaije, gdje govori onako, kome se otkri? On pokaran bi za naše bezakonje, ranjen bi za naše iscelenje,
kar beše na njemu našega mira radi. Govori o Hristu Isusu, govori o Golgoti, govori o raspeću. Da, to je centar, to je prekretnica, to je ono što je Bog učinio za nas. A to što je rekao, da sačuvaj me i o tajnije. I što je rekao da ko u reči ne pogrešuje, ono je savršen čovjek. Prosječan čovjek, dnevno prosječan čovjek izgovara 30.000 reči. To je nauka dokazala. To je nauka dokazala. Ne svaki. Ima neko jako čutljivo, neko je malo više bla bla bla. Ali 30.000 reči svaki dan. I to mogla bi se napisati jedna mala knjiga. Mogla bi se napisati jedna mala knjiga od svega toga. I kogod bi čitao taj buklet ili tu malu knjigu, odmah bi dobio pojam o tome pisu. Koji je izgovorio prosečno 30.000, neki izgovorio 15, a drugi neki izgovorio 50 dnevno, braćo i sestre, knjigu o tom pisu. Prema tome, opet ponavljam što sam kazao, da mi treba da pazimo šta radimo, mi treba da pazimo šta govorimo, neka su ti kaže, reči usta mojih ugodne. A šta mislimo ako ne pazimo? A šta mislimo ako ne pazimo? Mi znamo da u evanđelju, u poslanici Jakovljevoj piše naročito mnogo o tome u trećoj glavi. Šta jezik može da čini? Šta jezik može da čini? Zato nam je jako potrebno da pazimo na reči svoje, da pazimo na ponašanje svoje, da ne bude ništa od toga što se nalazi ovdje u Božoj svetoj reči, koja govori da ne treba da bude. Ne bi mi dostalo vremena da ulazimo dublje u to, ali ovdje kaže, sad idemo dalje, da kroz sva velika obećanja nam je dato poznanjem Gospoda Isusa Hrista. Mnogo ima toga. Gdje god okrenemo. A on kaže ovako, i na samo to okrenite sve staranje svoje, da pokažete u veri svoje dobrodetelj, u dobrodetelju razum, u razumu uzdržanje, u uzdržanju trpljenje, u trpljenju bratoljublje, u bratoljublju ljubav. Sedam broj biblijskih punina. Još u Starom Zavetu piše premudrost, to je jedno od njegovih imena, kaže sazida, crkvu i otesa sedam stubova. To su ti sedam stubova. Kaže, ponovo govorim, da dodamo veri svojoj, da dodamo veri svoje dobrodetelj, razum, uzdržanje, trpljenje, pobožnost, bratoljublje, ljubav. I onda kaže ovako, jer kad je ovo u vama i kad se množi, ne može da stoji, ništa ne miruje, da, ili opada ili raste, i množi se, neće vas ostaviti lenje niti bez ploda, opet u poznanju Gospoda našega Isusa Hrista. Ako nema to, slepe i pipa, zaboravivši očišćenje od starijih svojih greha. Zato braćo kaže, postarajte se da još većma svoju službu i svoj izbor utvrdite, jer čineći tako nećete pogrešiti nikada. I onda govori o onome što piše u 21. glavi po Jovanu, u posljednjoj glavi po Jovanu. Jer vam se obilno dopusti ulazak u večno carstvo Gospoda našega Isusa Hrista. Jer je pravo, dokle god sam u telu, da vas budim opominjanjem, znajući, to sam već rekao, da ću skoro odbaciti telo svoje, kao što mi je Gospod Isus Hristos kazao. Kad je Gospod zapitao Petra, ljubiš li me, Petra? A on kaže, da, Gospode, da. Pa po drugi put ga pita,
ljubiš li me? Kaže mu je, pasi ovce moje i pasi jaganjce moje. Da. A kad ga je trećim zapitao, ljubiš li me? A kaže, Petar postade žalostan. Zašto? Zato što mu je bilo teško, što ga Gospod pita tri puta. No. No. Nego setio se šta je bilo posle njegovog trećeg puta kad se odrekao svoga Gospoda. Kad se poplašio sluškinja one, tam, tako dalje. I gorko je zaplakao. Ali Bog mu je oprostio i postavio ga ono što smo danas kod brata Žike u posjeti govorili, kad je kazao, ko govore ljudi da sam ja? A kaže, jedni govore da si Mojsije, je drugi Jovan Krstitelj, ili ja, ili neki od velikih proroka, a on na to ne obraća pažnju. I to ne bi bilo ni dostojno pitanje da čovjek pita šta govore ljudi, ko sam ja. To bi bilo, nikad dobro mišljenje ne bi o tom čovjeku imali, znači hoće da se veliča. Ali Gospod nije ni obratio pažnju na to šta oni odgovaraju na to, nego je samo sačekao pa da kaže, a šta vi mislite ko sam ja? Drugim rečima, Petre, Jakove, Jovane i drugi redom, a šta ti misliš ko sam ja? Dotle im nije postavio to pitanje i dotle niko nije kazao ono što je Petar. A reka večnog života potekla je iz Petrovi grudi u tom momentu, pa je kazao, ti si Hristos, sin Boga živoga. A Gospod me na to odgovorio, blago tebi Simone, sine Jonin, jer telo i krv to tebi nisu kazali, nego Otac moj koji je gore na nebesima. A ja tebi kažem, ti si Petar, što znači stena. I na ovome kamenu, e tu se ljudi okreću i spotiču na tome. I cela katolička vera je na pogrešnom temelju da je Gospod sazidao crkvu svoju na Petru. No nikako. Nego na Petrovom iskazu, na toj reči kaže, ti si Hristos, sin Boga živoga. To je prvi put čovjek izgovorio na svoja usta i ta reka potekla u život večni. I mnogi carevi, mnoge su glave popadale, mnogi su pobijeni da skrenu tok te reke, ali nije uspjelo. Ta reka mirno teče u život večni, da i mi i danas možemo pojati, ja znam jednu reku večnog života. Koja teče od prestola Božjega. Dođi grešniče, Gospod zove, ta reka je iza tebe. Ta reka je iza tebe. Ko veruje mene, kaže Gospod odanu, kaže da je vikao Gospod, to se jedino mjesto našo po Jovanu, držim sedma glava i tako popovikao je, ko je žeda neka dođe da primi vode žive za badava, kaže, i ko veruje mene kako pismo kaže, mnogi veruju, a tu kaže, ko veruje mene kao što pismo kaže, ne ovaj ili onaj čovjek, ili ovaj onaj brat, kaže, iz njegovoga tela poteče reka večnog života. Govorio je za duha koji će doći, ali još nisu primili, jer Hristos kaže, još ne beše proslavljen. I tu sam imao problema. Znači, Gospod Isus Hristos nije smatrao da je proslavljen kad je podigo mrtve, kad je Lazara podigo, kad je onog mladića i tako dalje, kad je mnoga čudesa činio, nego šta? Od njegove smrti počela je njegova slava. Onda je bio proslavljen. Kao što u prvosvešteničkoj molitvi u 17. glavi po Jovanu je kazao, on se molio, Oče, proslavi mene. Proslavi sina svojega, da i sin tvoj proslavi tebe. Kaže, da. A kako da ga proslavi? Kaže, da one koje si mi dao, da im dam život večni. I tu je jedina definicija, što je onaj brat kazao, da ne zna šta je definicija, da dok mu duh nije kazao um Boži, mir Boži koji prevazilazi svaki um spodnji. Definicija je tu, kaže, a ono je život večni, da poznaju tebe jedinoga Boga, jer ima mnogo bogova. Čak i Izrael je kazao, Izraelju, Izraelju, zenica oka mojega, imaš bogova koliko gradova. Jeremija druga glava. Da poznaju tebe jedinoga Boga i koga si poslao, Isusa Hrista. Evo, to je to. A ovdje apostol nekoliko puta kazao, sve nam je darovano poznanjem onoga koji nas pozva slavom i dobrodetelju. Trudimo se, braći i sestre, da ga poznajemo svaki dan, sve više. Čitajmo reč Božju, molimo se. To nam je najmoćnije oružje. To je naš kontakt sa Bogom.
To je naš kontakt sa Bogom. Ako neko pita, pa kako ti znaš da ima Bog? Jutro sam govorio s njim. Čime? Molitvom. Molitva pravednika. Molitva, neprestana molitva, žarka, fervent kaže, goruća, piše na engleskom jeziku, može mnogo pomoći. To je naše najmoćnije oružje. I drugo, kakvo je oružje dao on u prvoj glavi dijela apostolskih, onoj 11-orici starih apostola. Poslao ih je u ceo svet. Kad je ustao, piše u posljednjoj glavi po Mateju, kaže da je Gospod otišao učenicima i kazao mi, sad mi se dade svaka vlast i na nebu i na zemlji. Idite po svemu svetu, propovedajte evanđelje svim narodima. Kad kaže svim narodima, onda znači svim narodima. Da. Krsteći ih u ime Oca i Sina i Svetoga Duha. I to nije gotovo kad su pokršteni. Učeći ih da sve drže što sam im zapovedio. I to još nije dovoljno. Da. I onda kaže obećanje njegovo. I gle, ja ću biti s vama i da na kraj sveta i veka. To je ono što mi imamo u Gospodu, ali to samo poznanjem onoga koji nas je pozvao. A kaže, ko to nema, slepi i pipa. Pa ako mi to nemamo, braće i sestre, onda kaže, zaboraviši i očišćenje svoje, zaboraviši i onu prvu ljubav. I znamo šta piše o toj prvoj ljubavi u Efeskoj crkvi. Kaže, imaš dela taj, trpio si mnogo, podneo si to, ali imam da tebe, što si ljubav svoju prvu ostavio. Pazimo, braće i sestre, dobro, termin, ostavio, ne izgubio. Ako ja izgubim ili ti nešto izgubiš, možeš možda tražiti i ne naći. Ali ako si ostavio, onda znaš gdje si ostavio i zašto si ostavio. Zato ti kaže, pokaj se. I prva dela čini. I nama kaže, pokajmo se. Svaki dan umirem, braćo, da. Svaki dan da se ispitamo da li one elemente što smo u prošli četvrtak, valjda, sa Božjom pomoći, koje govore o ljubavi, da. Ljubav mnogo trpi, ne nadima se, ne traži svoje, ne vjeruje se nepravdi, raduje se istini, i tako dalje, i tako dalje. Jer će i vjera i nada prestati, ali ljubav će ostati tam otkud je od postanja. Otkud je došla? Od Boga koji nas je stvorio. On je, Hristos je ostavio svoj nebeski presto i sišao dole. I kaže, kad je Bog pogledao, ima li koji mudar, ima li, nema, nijedan nije. Bilo je pobožnih ljudi. Oni su plesnuli mnogo puta, ali ima ogromnih imena. Čistota Josifova, vera Avramova i tako dalje. Hrabrost Davidova i tako. Ali niko nije bio u stanju da zameni to i da podigne Adama. Da. Onda je kazao, evo mene, Oče, pošli mene, hoću činiti volju tvoju, Bože. I on je došao. Ostavio carski presto. Da. I kaže, Sin Boži, nije došao da mu služe. Pazimo, braćo i sestre. On nije došao da mu služe, nego da služi i da da dušu svoju u otkup za mnoge. Dušu svoju je dao prijatelju u otkup za tvoje grehe i prijateljice i za moje grehe. Ko može shvatiti tu ljubav? Koji bi to govornik bio da opiše vrelo ljubavi njegove? Ali, ako nemamo poznanje, braćo i sestre, onda će biti malo teško za nas, jer moram da nađem u Engleskoj, svakako imam pribeleške, jer moram sa njom da baratam. I kaže ovako, da vidimo šta kaže Osija, 4. glava i 6. glava. Šta to znači za nas? Da li poznajemo Gospoda Boga? Da li poznajemo njegovu reč? I ne samo da li poznajemo, jer šta vredi znati je, a ne živi tako, nego da upravimo živote svoje, braće i sestre. 4. glava, 6. stih kaže, izgibe moj narod, govori Izraelju u to vreme, premda je kazao, oni će mi biti carevi, oni će biti sveštenici, ali ovdje kaže drugačije. Kaže, izgibe moj narod, jer je bez znanja, bez poznanja, kaže, kad si ti odbacio poznanje, i ja ću tebe odbaciti, da mi ne vršiš službe svešteničke.
I kad si zaboravio Boga svojega, ja ću zaboraviti sinove tvoje. Šesta glava, opet šesti stih kaže. No, šesta glava, šesti stih. Jer je meni milost mila, a ne žrtva, i poznanje Boga većma nego žrtve paljenice. Pa možete svako neko kaći, pa brate, evo ja poznajem Boga, pa ja znam, da li ga dosta poznajem, da li ga osjećamo, da li je on sastavni deo našeg života, da li može svako da pozna u nama. Gospod je kazao, novu vam zapovest dajem da ljubite jedan drugoga, jer po tome, i to tako kao što sam ja vas ljubio, to je jako mnogo, on je dao život svoj za nas. On ne traži od nas svakoga to, ali ako je bilo da zatraži, braćo i sestre, mi smo zavet pred Bogom položili i pred mnogim svedocima i pred milionima anđela, da ćemo život dati za njega. Jer tvoj život, moj život, kao što kaže Božja sveta reč, tvoj je pokoj, pokoj moj. Apostol Pavle kaže na jednom mjestu, dva se bore u meni, ne da raskinu apostola, nego kaže, otići k tebi mnogo bi bolje bilo i savršenije, ali ostati potrebno je još vas radi. I evo to vas radi, apostol Petar piše, i znam da će po odlasku mojega, Pavle piše na drugom mjestu, ući među vas teški vuci koji neće štedati slada. Ali Bog hoće. Jer kaže kod Isaije, može li majka zaboraviti čedo svoje na grudima? Ne može. To je vrlo teška, prava majka. Ako bi to neka žena učinila, nije dostojna imena majka. Ali, i kaže i to, ali ako bi i ona zaboravila, majka, ja neću. Kakva obećanja? Evo ovdje kaže, jer nam se kroz to poznanje njega, da. Kaže u pojanju, negdje, mislim 33. 6. stih ili koji, aliluja, kakov je neocenjen darak taj, zagledati u srce onom ko nam dade oproštaj. To je dar, zagledati u srce, to je to poznanje njega. Da ga ljubimo svim srcem i dušom, jer je on nas zaljubio. Ali onda u tom pojanu kaže mnogo, tu kaže svetiteljska zajednica. A mi, claim, kako bi se kazao srpski claim, hoćemo, kažemo, ili čisto claim je malo još jače, kao da zahtevamo. Imamo pravo na to, mi smo svetiteljska zajednica. Ali kaže ovako, aliluja, kakov je neocenjen darak taj, zagledat u srce onom koji nam dade oproštaj. Piše u 12. glavi po Jovanu, da su došli neki Grci na praznik tam. Da. I pristupili su jednom od učenika i kazali su, gospodine, mi bi želeli da vidimo Isusa. A taj, ne, mi ne kažemo gospodin, tako je oslovljeno, a taj učenik je znao što je Gospod kazao. Na put nezglabožački ne idite i u grad ne ulazite. Neko idite ka izgubljenim ovcama doma Izraeljevog. Ja vjerujem da on mora da se malo zbuni. Šta sada? Šta sada? Da mu pokaže ko je Isus? On bi želeo da vidi Isusa, da. Ali da ne bi sam, uvijek je dobro podeliti sa nekim braćom. Kaže, on pozva Andriju i tako, rekli, i oni oba dvojica pristupiše Gospodu. I rekli su šta onda. A on je kazao, onda je progovorio i tako dalje. Da, zaista vam kažem, zrno pšenično kad padne, ako ne umre u zemlju, samo jedno ostane. Ako umre, mnogo roda rodi. Kad umre, poznaće ga ceo svet, jer će raširiti ruke na zagrljaj celoga sveta i kazati, odite k meni svi koji ste umorni, natovareni od greha, ja ću vas odmoriti. Uzmite jaram moj na sebe i breme moje, jer je jaram moj blag, a breme je moje lako. Ali ovdje kaže nešto vrlo važno u tom pojanju. Kaže, mir u Božjem srcu tražite. Sjedinjena srca tud. Pa i vaše ljubavi plamen, nek se spasu, diže su i tako. Ali osmi stih kaže, care mira, care mira, daj da mir tvoj vas da traje među nam. Daj da ljubav sebi stvori u srcima našim stan. Ljubav, samo ljubav žarka, jedini je ovdje put da se vera nam osladi i zemaljski teret ljud. To je nauka gospodina. I kao što piše ovdje, da imamo ne samo to, nego
to sve što je on kazao, da je u nama i da treba da se množi i tako dalje, a kazao, a imate i najpouzdaniju reč proročku, kaže, 19. stih. Prvo je kazao, nismo vam pokazali sile ili po pripovetkama mudro izmišljenim, nego smo sami videli slavu njegovu kad, i čuli taj glas kad smo bili s njim na Svetoj gori. Znači, očevici. I čuli smo glas koji se gde kaže, ovo je sin moj ljubazni, koji je po mojoj volji, njega u svemu poslušajte. U Kani Galilejskoj, mati njegove je kazala, kad je videla, kad je kazala, nemaju vina, koliko je na toj svadbi bilo, ja ne znam, nemaju vina, ali verovatno su bili pozvati, ali mladenci su jako dobro uradili što su gospoda pozvali na tu svadbu. Mi treba da povemo na svaku našu svadbu, ne tako kao što svet slavi gospoda, onda nam njegov blagoslov neće izostati. Kad je ona bila pobuđena da kaže, nemaju vina, da, a on je njoj odgovorio, kao ženo, nije kazao mama, nego ženo, tako Biblija traži, da, šta je meni da tebi? Da, a ona nije se uvredila, sačuvala je te reči u srcu svojemu i kaže u Božoj reči, samo je otišla i kazala, što god vam kaže, poslušajte ga. I mi danas, što god nam kaže, poslušajmo ga. Braći i sestre, poslušajmo ga. I kaže, imamo najpouzdaniju reč proročku i dobro činite što pazite na nju kao na videlo koje svetli u tamnom mestu, dokle dan ne osvane i danica se ne rodi u srcima vašim. I ovo znajte najpre da ni jedno proroštvo književno ne biva po svome kazivanju duhovno, jer nikad proroštvo ne bio čovečije volje, nego naučeni od Svetoga Duha govoriše sveti Boži ljudi. Govoriše sveti Boži ljudi. Mi znamo, treba da znamo, braći i sestre, da je u Bibliji napisano sve. Nije isto ispuniti Bibliju i ispuniti volju Božiju. To nije isto. Da sam jasan dovoljno, ako nisam, ću da kažem. Ispunjena je Biblija i sa najtežim gresima koje su ljudi činili. Ispunjena je Biblija da Izrael nije bio po volji Božijoj. I šta su činili i tako dalje i tako dalje. Ispunjena je Biblija. Znači, jedan deo Biblije je istorija celog jevrejskog naroda, drugi deo Biblije je proroštvo i tako dalje. Ali ono što je proroštvo i što je istorija za nas, da ono što oni su učinili da bude ugledi nama, da mi ne bi želeli zala, nego samo ono što je dobro, kaže Božja reč. Ako ga poznajemo i ako tražimo da ga poznajemo s dana na dan sve više, kaže, onda neće nas ostaviti lenje, niti bez ploda, nego će umnožiti u nama tu ljubav i revnost i želju za Gospoda. Nema razlike ko je bio manji grešnik ili veliki grešnik ili najveći grešnik. Apostol Pavle kaže, Bog je došao na zemlju da spase grešnika od kojih sam najveći ja. I zaista jeste. I onda, ali savest ili karakter neobraćenog čovjeka, to je kao nebo i zemlja. Ljudi kaže istok i zapad. Istok i zapad plamti. Istok i zapad plamti. Ali mi, za nas je najvažnije to da budemo Bogu verni, da budemo smerni i da budemo uvek gotovi na odgovor svakome ko pita nas šta mi verujemo, šta poznajemo, zašto verujemo i kakav život treba da živimo ovdje na ovoj nizini zemlji. Braći i sestre, vreme je proteklo, nisam ni osjetio, a Bog mire i ljubavi, neka nas blagoslovi svekolike i neka nam da da ga z dana na dan sve više ljubimo i sve više poznajemo i On će naše duše spasti. Znamo, priznajemo. Da ne bi neko mislio, pa taj čovjek govori kao da je savršen. No. 221. pojanje, 4. stih kaže, i kad na mojim tu delima nesavršenstva vidim kad, gubi se tada sva pohvala i vidim sebe da sam slab. Uteha mi je jedna ta,
da je u tebi milost sva. A Bog milosti i ljubavi, neka nas obilno blagoslovi, sa nama bude i ostane, sad i večno. Amin. Evo nas pred svetim Božim i očinskim licem. Svesni da stojimo pred onim koji je sve stvorio i sazdao po svetoj i ugodnoj volji svojoj. Pa te molimo, Gospode Bože naš, da nam budeš milostiv. Kaže ovako: mir imajte sa svima, mir imajte i svetinju sa svima, bez ovoga niko neće videti Gospoda. Da ustanemo, da se pomolimo Gospodu, pošto je tesno mesto, da svi se pomolimo. Pred tvojim svetim licem, milostivi Bože naš, evo nas naroda i dece tvoje, u ovoj drugoj polovini dana svete nedelje, milostivi Bože naš, kada si nas ti skupio u domu tvojemu, da ti nama iz ove tvoje svete reči kažeš, da nas ti uputiš, da nas ti naučiš, da mi možemo, milostivi Bože naš, budući da se nalazimo na tvome svetome putu, tečaj života svojega sretno u veri završiti. Blagi i mnogo milostivi Oče naš, ti svakda kada si skupio narod i decu svoju, svakda se im ono govorio što je nužno i potrebno radi njihovog spasenja duša. Pa i današnjim danom, milostivi Bože naš, mi tebe najpre molimo. Molimo te, milostivi Bože naš, da ti slabu veru našu u nama ojačaš i da nas u veri utvrdiš. Da nam ti daš, milostivi Bože naš, pouzdanje na tvoju svetu reč, da možemo, milostivi Bože naš, biti utvrđeni na tvom temelju, Hriste spasitelju naš, koji si nam ti lep primjer ostavio kada si ovdje na nizini zemlje bio. Mi to osjećamo, tu potrebu, da smo zavisni od tebe, od tvoje svete pomoći, milostivi Bože naš, a nama je to nužno i potrebno u ovom zlom i posljednjem vremenu, da budemo utvrđeni na tvom temelju, Hriste spasitelju naš. Zato nam ti daj, blagi i mnogo milostivi Oče naš, da mi možemo sve podneti i pretrpiti radi svetoga i velikoga imena tvojega. Sve ono što dođe na nas kao svedočanstvo tvoje svete reči, blagi i mnogo milostivi Oče naš, jer mi ne znamo šta nas sve čeka u budućnosti, šta si ti odredio za nas, u kakvom iskušenju treba da prođemo, milostivi Bože naš, ali tebi verni da budemo. Evo mi to molimo od tebe, to ištemo i prosimo, a ovu tvoju svetu reč koju si za današnji dan nama odredio, mi sada najbliže ovome času i trenutku tebe molimo, da ti svima nama otvoriš naša srca za ovu tvoju svetu reč, a nju duboko u srcima našim da usadiš, da ona u nama radi, da donosi rod i plod. Tebi, milostivi Bože naš, da bude na čast, slavu i hvalu, a našim dušama na večnu radost i na spasenje. Pa te molimo, milostivi Bože naš, i da ti nas ispremiš, da ti nas i priugotoviš za tvoj dolazak, Hriste spasitelju naš, koji se vrlo približava, još malo, vrlo malo pa ćeš ti doći i donećeš tu pravednu platu svakome po delima svojim. A nama se svima valja javiti na sudu tvojemu, da primimo svaki šta je koji činio u životu, ili dobro ili zlo. A naša je želja, naša je molitva, milostivi Bože naš, naša je težnja srca našega i duše naše, da se mi, milostivi Bože naš, u tom posljednjem danu nađemo tebi od desne strane, pa da čujemo onaj umilni glas kojima ćeš ti reći: hodite k meni, vi blagosloveni, primite carstvo koje je pripravljeno od postanja sveta. Evo zatim čezne naše srce i naša duša, to nam je cilj i meta. Zatim, milostivi Bože naš, idemo, ali snage u nama nema. Nema mudrosti, ne možemo se na svoje znanje, na svoju mudrost
i na svoju snagu osloniti, nego na tebe, Hriste, spasitelju naš, po tvome obećanju, što si ti rekao da nas nećeš ostaviti same. Pa te molimo, milostivi Bože naš, da budemo spremni, da nas spremiš za taj dan, da budemo priugotovljeni, da nas ništa iz ove tvoje svete reči ne osuđuje, nego naprotiv da nas pravda, blagi i mnogo milostivi oče naš, pa da možemo i nazvati se onim imenom pravednika u taj posljednji dan. O blagi i mnogo milostivi oče naš, šta mi od tebe da zaištemo, a šta da zamolimo, kada od slabosti tvoji ne znamo tebi se pomoliti kao što treba, jer su naše potrebe vrlo velike, a iskanja su naša mala. Ali mi tvrdo verujemo da je pred tobom to sve poznato, da ti sve znaš, celu našu unutrašnjost, sve naše potrebe. Pa po velikoj milosti tvoje mi te molimo i preko naše iskanja i naše molitve da ti nama pružiš sve naše potrebe. Da ti tvoj sveti očinski blagoslov spustiš na glave naše i da nas obilno blagosloviš i da ti, milostivi Bože naš, budeš sa nama, pa da bi mi s tobom mogli biti kako sada, tako i kroz svu večnost na uvek. Amen. Jedno duhovno pojanje ljubazni kaže ovako: jer je slovo tvoje i život i duh, njemu ja ću uvek moj priklanjat sluh. Evo, ovo je slovo Božije. Možda će neko kazati, jako zabrinjavajuće deluje ovaj stih, i ja kažem amin. Da. Ali u Božjoj reči piše i kaže da će i nebo i zemlja proći, i stihijama se raspasti, ali ni jedne jedine title ili jednog slovca, znači ni jednoga stiha, neće biti, a da se neće ispuniti. To isto u drugom obliku je kazao i naš spasitelj. Ali apostol je rekao, apostoli su govorili o tome na mnogo više mjesta, jer obično se kaže, nemoj izvaditi jedan stih ili nešto iz Biblije i na tom graditi sve. Moraš biti potvrđen sa svim stihovima koje Biblija govori o određenom predmetu. Draga moja ljubazna braćo i sestre, prvo moji Zemunci, Beograđani, pa i ostali svi, velika je radost za mene bila uvek da dođem u ovu našu, vašu domovinu, i ja verujem da niko nije, ne da uzimam u pohvalu, nego zahvaljujem Bogu i ljubavi braća i sestara u ovoj zemlji, da niko nije toliko dolazio kao ja. Za ovih 30 godina držim da je ovo 14. put, bez malo svake druge godine. I sad treba da se rastanemo. Došlo je vreme da sutra polazimo natrag. Molimo se Bogu da bude pod Božjom zaštitom. Putevi su daleki, ponekad vrlo teški, znaju da budu i opasni, a i vremena u kojem živimo. I sada, tako sam našao u srcu da bi govorio o ovom stihu, o ovom predmetu koji je izvanredno važan. Da. Ali, ne znam tačno pre koliko dana kad smo bili u Beogradu, imao sam jednu službu samo iz nekoliko stihova, iz prve propovedi koje je naš spasitelj Isus Hristos govorio, a to je u Evanđelju po Mateju u 5. glavi. Pa bih hteo i to pročitati, samo jedan stih. I dosta je diskusije bilo po tome i neko je tražio da to progovorim koju reč i ovde u ovoj Zemunskoj skupštini. Mi znamo da Sveto Evanđelje po Mateju je od izvanredne važnosti. Jer kaže ovako, da za njim to je za spasitelja, za Isusom Hristom, iđaše naroda mnogo iz Galileje, iz 10 gradova, iz Jerusalima i Judeje, ispreko Jordana. A kad je on video narod, toliki sila narod, popeo se na goru,
i sjede i pristupiše me učenici. I onda je on govorio to. Otvorio usta svoja pa je učio i govoreći o 9 blaženstava, gde kaže blago siromašnima duhom, jer je njihovo carstvo nebesko, blago onima koji plaču, ne za svašta, nego za grehe svoje, jer će se utešiti, blago krotkima, jer će naslijediti zemlju, blago gladnima i žednima, pravde i tako dalje, ne čitam redom i tako dalje. Pa onda, kaže u jednom stihu, vi ste so zemlji. Ako so obljutavi, čim će se osoliti? Ona već neće biti ni za što, osim da se prospe napolje i da ljudi pogaze. To je to što su braća kazali bi. Želi da ponovim nešto, samo je nemoguće je to ponoviti u potpunosti, ali niko koliko mi Gospod pruži da ponovim i da imamo propoved o soli. Šta je naš Gospod Isus Hristos mislio kad je kazao vi ste so zemlji? Je nas jako povisio. Je li to mineral ili je to neki predmet koji je tako jako dragocen ili tako jako skupocen da on kaže svom narodu za koga je krv svoju prolio, vi ste so zemlji. Pa mi znamo, draga braćo i sestre, da svaka domaćica može otići i kupiti so u malim količinama i upotrebiti za dugo vreme ili ogroman ručak napraviti, jer se on upotrebljava u vrlo malim količinama. Ali, da prvo počnemo od ovoga što kaže ovdje što smo pročitali. Mir imajte i svetinju sa svima, jer bez ovoga niko neće vidjeti Gospoda. Ja mogu da kažem sada, mi ćemo samo to moći postići ako smo so. Šta to znači? Šta je Gospod teo time da kaže? Prvo mi znamo, ja ne znam, možda ima neki hemičar ovdje koji bi mogao malo na kraju nešto više da kaže i preciznije od mene na kraju. Ali to u moje mladosti nisam mogao mnogo da razumem. Znao sam da nešto nezasoljeno je bljutavo. Ali baš kakvu vrednost ima so, to nisam dok se nisam udubio u Bibliju. I nemam, nažalost, nisam mogao da nađem citate iz Starog Zaveta. Na mnogo mjesta, još u knjigama Mojsijevim piše da svaki zavet i svako obećanje koje je pred Bogom činjeno u ono vrijeme mora biti solju začuđeno. Začinjeno, da. Onda možemo da razumemo i da shvatimo zašto je i šta je Gospod kazao tu. A plus toga, pre nego što počnemo o tome, pročitao sam jedan članak da, što je se dogodilo mnogo godina i godina unazad. Onda kad je Britanija bila tako velika, ne kao Amerika, za Ameriku se nije ni znalo možda u to vrijeme. Lord Irwin britanski sastao se sa Gandijem, koje su bile Indija i Britanija, gdje kaže da nikad sunce nije zaišlo. Kao što mi sad već znamo da, na primjer, Australija je 17 časova unaprijed, kod njih je već ponedjeljak, oni su na radnim mjestima. I to je bilo britansko carstvo. Ta dva ogromna carstva, predstavnici, našli su se zajedno da traže rješenje kako da se spase rod čovječanski. Šta da se učini, da se napravi mir i da se učini ono što je poželjno i što narod svake zemlje, bez obzira na veru, rasu i tako dalje, želi. Želi mir, želi prosperitet i želi ono što je potrebno za osnovni život, a da ne kažemo za hrišćanski život. I razgovarajući, tako piše, tako, da je Lord Irwin zapitao Gandija, kažite vaše, kako ga je oslovio, šta ja znam, šta vi mislite da mi treba da učinimo, pa da dođemo do nekog sporazuma, da spasemo ove naše dve zemlje. Kaže da je Gandhi pristupio svom desku, pisaćem stolu, izvadio Bibliju i otvorio petu knjigu Mojsijevu, koju ja imam pred sobom, iz koje želim da kažem samo nekoliko reči. Da. I kaže, kazao je ovako. Kad naša, moja zemlja i tvoja zemlja dođe na učenje Hristovo, napisano u 5. glavi Mojsijevoj, onda ćemo mi rešiti sve probleme između ove dve ogromne zemlje. I ne samo probleme između dve ogromne zemlje, nego probleme celoga sveta. Braće i sestre, ni Britanija, ni Indija, ni nazvana Amerika koja je došla posle, nikad
za koju se kaže da je na verskim osnovama, principima osnovana, nisu došli na to učenje. Na to učenje je došlo samo to malo stado koje je Gospod pozvao sebi. Je piše u 13. glavi po Luci, kad je Gospod opet prolazio i ovdje nabraja što smo čitali, koliko mnogo gradova i koliko je išlo za njim. A tamo je išlo mnogo za Hristom. I kad su došli do jednog momenta, kaže, jedan od učenika ga je zapitao, Gospode, kaži nam, da li je malo onih koji će biti spašeni? Na jednom mjestu drugom je Gospod kazao, raduj se malo stado, jer bio oca tvojega da ti da carstvo. A na tom mjestu nije odgovorio, ni malo je, ni mnogo je. Samo je kazao ovako, navalite da uđete na tesna vrata, jer su tesna vrata i uzak put koji vodi u život. I malo ih je koji ga nalaze. Jer kad ustane domaćin, to govorimo za sve, za sve. A ovo bute sa o zemlji, to mnogo više za braću i sestre. Za one koji su položili zavetne žrtvi, kao naše ljubazne sestre i brat koji je ovog vikenda položio zavet Bogu. Tako piše u Božoj svetoj reči da je Gospod kazao, kad ustane domaćin i zatvori vrata i stanete napolju kucati i vikati, Gospode, Gospode, otvori nam. Ja ću odgovoriti, kaže Gospod, ne poznajem vas otkuda ste. A oni će kazati, pa Gospode, kazat će istinu, pa mi jedno smo pred tobom i pismo i po ulicama našim učio si. Znači, lični poznanici. I vjerujem da su kazali istinu. On je njima odgovorio ovako, ne poznajem vas, odstupite od mene svi koji nepravdu činite. Evo, to je pravda. A pravda Božija ne može biti sažetija, ni bolje ispunjena, nego ovo što sam pročitao, jedini stih, mir imajte i svetinju sa svima, jer bez ovoga niko neće vidjeti Gospoda. Mi znamo, braćo i sestre, 13. glava u prvoj Korinčanin govori, to je glava ljubavi. Pa onda kaže, kao što piše u Božoj svetoj reči, ako čovečije i anđelske jezike govorim, a ljubavi nemam, ništa mi ne pomaže. Ima li neko da zna anđelski da govori? Ima neko, ja poznajem, da može da govori 5 ili 6 jezika i tako dalje, i to mnogo pomaže. Telesno govoreći, ljudi kažu koliko jezika govoriš, onoliko ljudi vrediš. A mnogo je se dogodilo baš u toku ratova koji su posvjedočili. Neki koji su malo znali neki jezik, spasili su čitao sela i čitave grade. Spasili su ne samo svoje živote, nego možda i živote druge, kad progovoriš onome njegov jezik koji će te razumjeti. Da. Ali apostol nije kazao ko govori 5-6 jezika, nego ako jezik je čovečije, to znači sve koliko postoje pod suncem. Neko kaže ima 1500, neko ima mnogo više. Ja sam već govorio nekoliko puta, sam dobio jedan buklet sa 875 jezika i dijalekata od jednog ljubaznog brata iz Beograda pred polazak. I mali poklon on kaže, ali iz velike ljubavi. Jedan biblijski stih napisan na 875 jezika i dijalekata. A taj stih je bio opet jedan biblijski, kao što sam ja jedan pročito sada. 3. glava, Sveto evanđelje po Jovanu, 16. stih. Da je Bogu tako omilio svet, da je sina svojeg jedinorodnoga dao, da ni jedan, ali ni jedan koji ga veruje ne pogine, nego da ima život večni. To je tako taknulo moje srce. Ja sam tu glavu čitao i taj stih znao na pamet mnogo pre, ali nikad se nisam zamislio da li je moguće da je to centar spasenja roda čovječanskoga, centar Biblije i da je zaista nešto izvan svega kad se jedan stih piše na tolikim jezicima. I zaista jeste. Kad je Bog pogledao na ovu nizinu zemlje, kad je Adam pao i ceo ljudski rod pao u kaljugu strasti i greha, ima li koji budan, ima li koji mudar, ima li koji traži Boga, ima li koji pita za njegove puteve, ima li neki sposoban koji će Adama, to je čovječanstvo, tebe i mene, brate i sestro i prijatelju, izvući iz te duboke jame, iz te kaljuge,
strasti i postaviti na visoku goru i novu pesmu, pesmu duhovnu staviti, kao što je kazao car David, usta moja, da ću, zapevat ću i hvalit ću Gospoda. Pa onda se neću bojati, kaže, Gospod je vidjelo moje i spasenje moje, koga da se plašim, koga da se strašim? Na to, ja nisam, koji me dobro znaju, zname, znaju me da nikad nisam voleo politiku i nikad se nisam mešao, ali ne možemo da ne pogledamo stvarnost. Ali Bog je sačuvao sve vas. Bio sam na telefonu u to vreme svakoga dana, ne preterujem, svakoga dana da dobijem nekoga, da čujem jeste li živi. Možda sam i zapisao, imate šta da jedete. I kad su odgovori bili tako pozitivni, radovalo se srce u meni. Onda sam vidio ispunjenje onoga što piše u psalmu, u 91. psalmu, u 7. stihu. Ne boj se, pored tebe će pasti 1000 i 10 000, ali tebe se neće dotaći. Ako imamo mir sa svima, jer u ovoj glavi nije zabadava Lord ili Irvine kazao to, braćo i sestre. Pa ako on, mi ne možemo kazati da je, nećemo da kažu da su oni grešnici ili da ne vjeruju. Ako je on to znao da kaže, da kad te ogromne velike sile dođu na nauku Hristovu napisanu u 5. glavi po Mateju, onda ipak je nešto verovao. Onda ipak je nešto verovao, ako se možda i ogromno razlikovao od cele Biblije. A zar mi onda ne znamo šta piše tu? Blago ovima, pa blago onima, pa blago onima. A ne blago onima koji to nemaju i koji ne posjeduju. Nemam vremena o svemu tome govoriti. Pa onda je ukazao, tako reći, mnogo što je ovdje napisano u reči Božje istine. Kaže, čuli ste kako kažete, kako je kazano starima, jedno i drugo. Ljubi bližnjega svojega, a mrzi na neprijatelja svojega. Wow. To je nekad bilo u zakonu. Biblija ne kaže o tome mnogo, ali mi znamo da u Bibliji je napisano sve. Jedan deo Biblije, jedna trećina Biblije je istorija izraelskog naroda. I kad je istorija izraelskog naroda, onda nije napisano sve što je lepo, nego ono što je narod Božji činio i što i danas velika većina naroda čine. Piše u Bibliji na mnogo mjesta, kaže, i sinovi Izraeljevi činiše što je zlo pred Gospodom. Pa braćo moje i sestre i dragi prijatelji, ima gdje su sinovi Izraeljevi nekad na momente učinili nešto i dobro pred Gospodom. O tome nije mnogo pisano jer to im je dužnost. Kao što je i nama danas dužnost. I kao kad sam kazao, kad je Bog pogledao na ovu nizinu zemlje, imali koji budan, mudar, koji traži Boga, pa mi ćemo kazati, pa ima. Pa Biblija kaže, Avraam, otac naš, vjerovao je Bogu, tako piše. I zaista je vjerovao Bogu. Da. Pa i taj primjer može da nas krepi, da nas snaži, kad je mogao on, nemajući zakona, nemajući prolivene krvi Hristove, da se odrekne svega. Čega se odrekao Avraam? Ko bi se od nas odrekao kad mu je kazao? Avraam je bio jedan od najbogatijih ljudi na istoku u ono vreme. I kad je Gospod, kad mu je Bog kazao, Avraame, ostavi sve što imaš, idi tamo i tamo, i tamo će živjeti u kolibama sa sunasljednicima obećanja Božijih. On nije ni za trenutak se oklevao ili mislio, hoću ili neću, nego poslušao Boga. Mi sad pojimo, daj nam veru Avraamovu i uzdanje njegovo tu, kako je njegovo uzdanje? Odrekao se s prošlosti. Zamislimo, braćo i sestre, to se od nas ne traži, ali to su svetli trenuci. Samo Avraam nije mogao spasti, Gospod je morao doći da prolije krv, da ga razapnu njegovi, oni za koga je kazao, ko dira u Izraelja, dira u zenicu oka moga. Oni su ga. Ali nemojmo da bacimo samo na njih svu krivicu. I ne znam, božački narod, silna carevina rimska u ono vreme, mogla se suprotiti jadnim jevrejima da su teli drugačije. Ali jesmo li mi krivi? Piše, našemu zločinstvo zadade rane te. A još što je najviše i što je prosto neshvatljivo za nas, da je to Bog odredio. Kad je Petar teo da odbrani svoga Gospoda i kad je uzeo nož i odsekao Malhu uho, a Gospod kaže, Petre, ostavi nožu nožnice, jer ko nožem udara, od noža će poginuti. Zar čašu, kaže, koju mi je otac dao da ne pijem? Pazimo, braći i sestre.
čašu koju mu je otac dao. Nije kazao ni Jevreji, nije kazao ni Rimljani, nije kazao ni vi koji ćete se roditi, nego koju mi je otac dao. Pa ko može da govori o ljubavi Božjoj toliko? Da taj stih preveden na 700 i toliko 875 jezika, kakve li ljubavi Božje? Prepunu tu milost, kaže jedno pojanje, ne može shvatiti dosta razumi moji. Da je Bog sina svojega poslao na uniženu zemlju. Ali on je i bio i dobrovoljac za to. Stao je pred oca i kazao je, evo mene, pošli mene, hoću činiti volju tvoju Bože. Eto tu smo mi. To je Gospod naš. To je Gospod naš koji da se zaljubio i kojega ljubimo. Da. I mi želimo da mu služimo svim srcem i svim bićem. Mi želimo da imamo. A u ovoj glavi, što sam počeo da kažem samo do kraja, kaže, ljubi bližnjega brzi neprijatelja. A ja vam kažem, ljubite neprijatelje svoje, blagosiljajte one koji vas kunu, činite dobro onima koji mrze na vas i molite se Bogu za one koji vas gone. Zašto? Zašto baš tako? Da. Kaže, da budete sinovi oca koji je na nebesima. Znači, bez toga nećemo biti sinovi oca koji je na nebesima. Bez toga nećemo. Mir i svetinju imajte sa svima, bez ovoga niko neće vidjeti Gospoda. Jel imamo mi to? Ako nemamo, jako se pazimo, braće i sestre, jako se pazimo da moramo to da imamo. E sad u vezi toga, htio sam samo nešto da kažem, pa nekoliko reči, koliko bi memorija bude poslužila. Kad je on kazao, vi ste so zemlji, ako so obljutavi, čim će se osoliti, o tom ćemo na posljedku, molim. Šta to znači? Šta je Gospod mislio kad je kazao? U svemu tome. Prvo tih 9 blaženstava, pa onda o svemu. O ženitbi, o udaji, o nezaklinjanju, o neprimanju oružja, o ljubljanju neprijatelja i tako dalje. Kazuje, vi ste so zemlji. Ako nismo so zemlji, ne možemo imati mir sa svima ljudima. Ne možemo. Ali kaže Božja sveta reč. Na drugom mjestu piše, to je možda malo teško, shvatljivo i teško izvodljivo, da. Ali u 12. glavi kod Rimljana piše ovako, koliko god do vas stoji, imajte mir sa svima ljudima. Malo lakše nego ono prvo. Ali ne treba da se oslonimo na to što je lakše. Mnogo i najviše do nas stoji. Do nas stoji, da pazimo. Ima neke reči u Bibliji napisane koje je malo teško razumeti. Mi znamo šta piše kod Jezekilja u 33. glavi i na drugom mjestu, ali piše na jednom mjestu. Kaže, ako bezbožnik ili nevernik kaže, učini nešto, ja mu podmetnem, Gospod govori, ja mu podmetnem da se spotakne. Ako ti ne opomeneš bezbožnika, krću njegovu iskati iz usta. Sve samo ono drugo mogu da razumem, ali kako? Ja mu podmetnem da se spotakne. Ja vjerujem da vi, braćo, znate da to piše. Ne mogu se momentalno naći, da. Znači, mi ne možemo mi rezonovati sa našim mozgom. Ovaj je dostojan, ovaj nije, od ovoga je kako ovaj svijet kaže i Bog digao ruke. Nije Bog digao ruke ni od jednog čovjeka. On zove, on kuca, on poziva. Odite k meni svi koji ste umorni, natovareni. Ja ću vas odmoriti. On se brine za naš odmor, da. Uzmite jara moj na sebe i breme moje, jer je jara moj blag, a breme je moje lako. U Filipijanima, da ne bi išao redom, ali nedavno sam pronašao nešto. Kaže u 16, priče Solomunove, 16. glava, 7. stih. To moram da pročitam. Priče Solomunove, 16. glava, onda ćemo da vidimo koliko do nas stoji. Prevešću sa engleskog. U pričama Solomunove, 16. glava, 7. stih. Kad su čovječi putovi ugodni Gospodu, on sam čini neprijatelje njegove da su u miru s njim. Ne ja, ne neko drugi od braće ili vi, braćo i sestre, nego ako su putovi moji, tako kaže, ugodni Gospodu, onda Bog čini da su i neprijatelji moji žive u miru sa mnom. Jel razumemo našu odgovornost? Jel nam shvatite? Jer možemo da shvatimo šta Božja riječ kaže od nas, da. To znači da budemo so zemlji. So,
se upotrebljava u vrlo maloj količini. I kažu naučnici da so se samo 3% upotrebljava u domaćinstvu, a sve ostao u mnogim drugim hemijskim proizvodima. Ono šta? So je takav mineral koji stotinama godinama u rudnicima neće se pokvariti. So je nešto što se upotrebljava u maloj količini. A mi znamo da kaže, raduj se malo stado, jer bi oca, volja oca tvojega da ti da carstvo. A što je najvažnije, pored toga što piše na mnogo mjesta da zavet u starom zavetu je morao da bude potvrđen solju. Da. Šta je so? Ili kakav je to element? Mineral. So je takav materijal da nikakav insekt ne može postojati živ u solju. Ako nije otišao duboko, možda iskoči da se vrlo spase, ali ako ostane u solju, da. Vi možda pomislite, šta sam brasteo, pričaš o insektima. Šta su insekti? Gresi naši. Gresi naši ne mogu da postoje. Kao što insekti ne mogu da postoje u solju, neminovno moraju da uginu. Ili da begaju napolje, da. Tako veran mora da bude. To je jedan veliki značaj, vi ste so zemlji. Ne samo to, nego so se ne kvari, so čini ono što čemu je namenjeno, kao što znamo u Božoj svetoj reči, ali ima jedna stvar što je jako važna za nas, braćo i sestre, što kaže ovako: ali ako so obljutavi, ne može da se pokvari samo od sebe, ni u rudnicima, ni... I so izdržava vrlo visoku temperaturu. I veran mora da izdržava visoku temperaturu. I da bude postojan kao so. I da služi svrsi. I da nikakav insekat, nikakav greh ne može postojati u njemu. Neko je možda, ne neko je, nego vjerujem da smo svi čitali 137. psalam. Koje poimu, na primjer, u onom pojanju koje sva mala deca naša nazarenska znaju, da. Pripravite si on harfe i tako dalje. U trećem stihu kaže, što vrbe harfe svoje, obesiše oni tam, prezrevši u tuzi svojoj, proslavljati si on sam. Kaže, mi nećemo tako činiti, izbjegnuši Babilon, jer njegovo je ropstvo teško, slobodan je naš Sion. I tamo kaže nešto jezivo ako ne razumemo duhovno, ako gledamo telesno. I kaže, baš da pronađem to, 137. psalam. Na vodama, ok, to je bilo prvo, kako su se našli u Babilonu, Božji narod. Pa piše u 28. glavi 5. knjige Mojsijeve da je Bog preko Mojsija kaza svom narodu: čuj Izraelju, a to danas nama govori, ako uzaslušaš glas Gospoda Boga svojega, blagosloven ćeš biti na domu i na strani, blagosloven će biti načve tvoje, mlad goveda tvoji, stada ovaca tvoji, i za što god se prihvatiš rukom svojom, bit će ti blagosloveno. Ali, ima blizu 1600 mjesta gdje je ali reč upotrebljena u Bibliji. I da nema ali, onda Biblija ne bi bila takva kakva jeste. Jer Božji zakoni su ali i ako, možda još više ako, ali ako ne uzaslušaš glas Gospoda Boga svojega, prokljet ćeš biti na domu, na strani, načve kotarica, mlad goveda i stada ovaca tvoje i tako dalje. Bićete odvedeni u ropstvo i robovat ćete tuđim narodima. Eto to. Oni su izabrali to da nisu slušali glas Božji, našli se u Babilonu. Prvi imperialistički car babilonski, Nabukodonosor. Nama je poznato o tome sve što piše. Zarobio ih je. I šta su radili tamo? Kaže, o vrbama na babilonskim vodama seđasmo i plakasmo opominjući se Siona. Kako im je dobro bilo u Sionu. Sione, na Boga pazi. On će te snažiti na toj stazi, kaže. Da. I kaže, o vrbama sred njega vešasmo harfe. I oni koji su nas zarobili, te su da se posmevaju, kao što znamo da piše. I tražiše da pevamo pesmu sionsku. Da se ismevaju sa robljem.
da im maltretiraju, kako bi se to kazalo. A oni odgovaraju, kako ćemo pevati pesmu gospodnju u zemlji tuđoj? Pa onda u jadu duše svoje nastavljaju, pa kažu da. Ako zaboravim tebe, Jerusalime, neka me zaboravi desnica moja. Stari zavet. Onda kaže ovako, neka prije one jezik moj, tako dalje, za usta moja, ako ne uzdižem Jerusalima svih veselja svojega. Napomeni, gospode, sinovima Edomovije, dan Jerusalimski, kad govoriše, raskupajte ga do temelja. Pa onda kaže, kćeri Vavilonska, krvnico, blago onome ko ti plati za delo tvoje što si učinila, blago onome koji uzme i razbije decu tvoju o kamen. Vau. Wow. Jel razumemo mi to? Sigurno ne. Možda svi. Možemo zamisliti tako strašnu stvar, da neko uzima i razbija decu, bukvalno, o kamen. Deca Vavilonska je bila gresi. Blago onome ko grehe svoje uzme, razbije taj kamen. A ko je kamen? Kaže Gospod naš Isus Hristos. On je kamen kraj ugaran. Ko na njega padne, razbit će se. Na koga on padne, satrće ga. Tako treba da razumemo Bibliju, braćo i sestre. I moramo da razumemo Bibliju, da bi mu služili i poslužili. Tako, nikakvi insekti, nikakav greh ne može živjeti u soli. Ovo je zapovest. Vi ste sol zemlji. Nikakvo bolje upoređenje. Jeste kazali, vi ste i vidjelo svetu i ne može se grad sakriti koji na gori stoji, niti se užiže sveće i meće pod sud, nego na svetnjak te svetli svima koji su u kući. Tako da se svetli vaše vidjelo pred ljudima, da vide vaša dobra dela i onda da slave oca vašega koji je na nebesima. To je naš zadatak, braći i sestre. To je amanet. To je amanet koji nam je Bog ostavio i ja mislim i verujem da nam je to jako važno. A plus toga, prvo, jako oštro, ovaj stih koji sam pročitao, u 12. po Rimljanima piše, kaže, koliko god do vas stoji. A ovdje nam kaže koliko do vas stoji. Otvoreno jasno kaže, kad su putevi čovečiji, ako su putevi čovečiji, mili gospodu, on i neprijatelje njega obraća da budu u miru s njim. Pa to je to, ljubite neprijatelje svoje. Zbog čega? Da budete sinovi oca koji je na nebesima. I mi želimo da budemo sinovi oca koji je na nebesima. I u ovoj glavi piše mnogo što šta. Napisano nešto veličanstveno, braću moje sestre, za nas. Da, i mi znamo. I onda kaže, miri se sa suparnikom svojim brzo dok si na putu s njim. Kad je jedan brat mladi ovdje u Zemunskoj skupštini kazao, ali nije objasnio, a suparnik naš je ova sveta Božja reč. Ja sam samo čuo. I onda me guraju neki, što ste brat Milan kazao? Dakle, braće, budite u miru. Moramo da gledamo kroz Bibliju, da li je on pogrešio ili nije. Da li je Božja reč nama suparnik? Dokle god smo neverni, jeste. Ona kao tihi povetarac, ona nam kaže, ako se ne izmiriš Bogom, poginućeš. Ona poziva, ona doziva. Ako se mi pomirimo sa Božjom svetom reči, onda nemamo suparnika. Kaže, molim vas, dakle, braćo, pomirite se s Bogom. To piše na više mjesta. Pa samo to. Ja sam već prepodne kazao, kad nečisto srce govori sa nečistim srcem, to je rat. Kad nečisto srce govori sa čistim srcem, i to je rat. Jer čistota i nečistota ne mogu da se slože. Ne može vjerom, pa makar kako. Samo kad čisto srce govori sa čistim srcem, onda je to mir, ljubav i blagoslov Božji. A ovdje, na primjer, kaže Gospod na jednom mjestu, mir vam ostavljam. 12. glavlja. Mir svoj dajem vam. To je što otac ostavlja sinu. To je nešto jako veliko. Ili sinovima, ili tako dalje. Da. Mi znamo, on je kazao, ocu, oče, u tvoje ruke ja predajem duh. Za dolamu njegovu bacaše kocke. Tako dalje, kao što piše. Majku svoju preporučio je Jovanu, učeniku. I obratno, tako dalje. A učenicima je rekao, mir vama ostavljam, mir svoj dajem vam,
I ne dajem ga kao što svet daje, nego da se ne plaši srce vaše i da se ne boji. To je to, to je taj mir. Mir Boži. Jedan stari brat, ne starešina, nego stari sluga, došao je u našu skupštinu, služio, a ja sam prevodio na srpski, u srpskoj skupštini, sa engleskog na srpski. I on kaže ovako. Tražio je u svim mogućim rečnicima definiciju šta je to mir Boži. Nije mogu da nađe. Nije mogu da nađe. Znao je više jezika, nekoliko jezika. Da. Onda mu je duh kazao, pa nemoj se ni truditi. Jer piše u Božoj reči, mir Boži koji prevazilazi um čoveči, neka ispuni srca vaša. Znači, nema definicije. Mir Boži može se osjećati samo u vernih srca dnu. Braćo i sestre, pri rastanku, molim Boga i vas, budite u miru, budite u ljubavi, pazite na vrata usta svojih, jer jezik je nemirno zlo, puno jeda smrtonosnoga i mnogi će dušu propastiti. Pazimo, naučimo se iz mnogih primjera. Kazat ćemo jedan primjer, verujem da mnogi od vas je to znao u istoriji. Perikle. Perikle bio je veliki državnik grčkog naroda. Grka, kao što kaže, Grci premudro straže, Jevreji zna kištu i oni stvarno u ono vrijeme bili su najmudriji ljudi na svetu. Da. I Perikle je bio njihov državnik, omiljeni državnik. I kaže u jednom opisu da je, telesno govoreći, bio skoro savršene lepote. Savršene ljudske lepote, što se može zamisliti. Ali ima jedan nedostatak. Glava mu je bila nekako kao dulek. Da. I grški vajari, koji su, kad god su ga vajali, oni su ga vajali sa kalpakom na glavi. Jer ako bi se pojavio gologlav, izazivao bi smeh ili posmeh neki. Da bi sakrili nedostatak tog svog vrlog sina i ljubljenog državnika, grčki vajari su ga uvek vajali sa kalpakom na glavi. Pa onda kaže, obraćam se vama hrišćanima sada, da. Kad su Grci, ne znam, Božci, koji nisu znali pravoga Boga, znali da sakrivaju nedostatke svoga bližnjega, a šta vi radite? A šta vi hrišćani radite? Ako trujete Božji vazduh svakodnevno sa nedostacima bližnjih svojih. Pazimo, braći se. I onda daje kao jedan moto, pa kaže ovako, da. Skrivati svoje vrline i tuđe nedostatke, u tome je glavna mudrost duhovna. Ja se molim Bogu da nam Bog da, da se ovo reči usele u naše srca, da u njima bira stan. Kaže, useli se u sve duše i u njima biraj stan. Da ti budu sve na broju kada sudni dođe dan. Mi želimo Boga videti. Zavet smo položili kao i ove blažene duše. I Božja reč kaže, koji smo u zavetu s tim nadom u Boga, njega ćemo videti mi i jedan drugoga. Koji reč to kaže? Na Bogu uvijek slava i hvala pripada. I sada neka mu je slava i hvala i čast, država i vlast od sviju nas, sad i večno. Amen.